Reci mi, koliko imaš godina? Imam 9 godina. Treći razred, je li tako? Četvrti razred, uskoro punim 10. Odlično. Reci mi, ti si sada ovde na folkloru i kako ti se čini? Meni je baš lepo, zabavno je, učimo nove igre i to je baš lepo pošto to je tradicija, pa ja bih htela to da nastavim i da idem na svakakve koncerte i da mogu da putujem, tako da meni se čini da je baš lepo ovde. Reci mi, hoćeš li nastaviti da se baviš folklorom i po završetku božićne škole? Ja želim da nastavim. Koliko ti imaš godina? Imam 10 godina. Reci mi, šta si naučila za ovih par dana ovde na folkloru? Pa, ja sam naučila i one igre koje smo pre učili, malo smo se podsetili i neke nove smo učili. Zbog čega ti se sviđa folklor? Pa, zato što je kolektivna igra. Hoćeš li nastaviti time da se baviš i posle? Da. Videla smo se juče na atletici, ali ti dolaziš i na folklor, tako? Da. Zbog čega? Šta te privlači u folkloru? Zato što volim da pevam i da igram. Šta si naučila do sada? Pa, mnogo igre. Nastavljate i dalje do kraja ove nedelje, a hoćeš li biti deo folklora i posle božićne škole? Da. Super.